nastavku na zajedničkom zadatku, koji smo čuli jako puno pravih poruka, vrlo inspirativnih poruka i konkretnih stvari, dođu samo, mogu da kažem, neke stvari mogu da budu začin zapravo na ovo što smo pokrenuli, da daju zapravo pravi smisla poruka u kojoj šalju. Dakle, najbolji testimete na svetu koji ste postao standard u CERN-ovoj laboratoriji, si napravno firma koja iz Niša. Jedna od najboljih fabrika na svetu za optoelektroniku je u Nišu. Kompanija koja se bavi elektromedicinom i lider je na tržištima kao što su Kina, Indija, Meksiko i iz Niša. U tekstu New York Timesa o potencijalima u istočnoj Evropi za start-upove u IT-u je pričao Nišan. Sa olimpijada otečenim medaljama se vraćaju naši Niška deca. Pobednici nekoliko takmičenja, investitorskih takmičenja gde se prezentuju ideje i dobiju se investicije su u prethodnom periodu naših timova. I konačno, kad se kaže podatak, dobrili broj zaposlenih, dobrili obrt, to je priča o firmama koje su iz Niketa, ali i firmama koje su iz Niškog regiona. Važno je, samo da prosto ponovim par stvari koje je veoma važno da mediji i javno shvati. IT i napredne tehnologije ne postoje da bi služile samo sebi i da bi radile samo za inostranstvo. I veoma je važno da u ovom periodu sad, u narednim godinama, povećamo svesnost potrebe za korišćenje napredne tehnologije u ostalim industrijama, zato što one jesu dokazani pokretač i neko ko povećava konkurentnost u drugim industrijama. Druga stvar koja je veoma važna jeste da pozovem zaista sve firme iz naših regiona da dođu na ovaj događaj, zato što ukoliko imamo sve i najveći broj pravih reprezenata onoga što radimo ovdje, onda će samo poruka biti jača i prema medijima i prema svima koje šaljamo. Tako da zaista firme treba da dođu na sajam i da pokažu šta je to što imamo i zbog nas, da bi se još bolje upoznali i zbog svih kojima se obraćamo. Najviše misije koje imamo, a kolega profesor Janković je već to spomenuo, dakle najviše misije koje imamo, ima naša generacija i ljudi koji već rade, jeste da damo dovoljno dobar razlog mladim ljudima da ostanu ovde ili da ukoliko odu da studiraju završe studije pa se vrate da rade ovde ili ukoliko ostanu tamo da budu neprekidno vezani i da neprekidno napređuju Nišu. I to je ono što činimo ovde i danas i to je ono što ćemo činiti u narednom periodu. Poruka na samom kraju jeste poruka koju inače šaljem ja i kolege gde god se nađemo pred medijima i pred ljudima koji nisu iz ovog sveta iz kog smo mi. Dakle, radite sjajne i kreativne stvari, biti neprekidno u kontaktu sa svetom, biti deo sveta, a biti ovde, dobro zarađivati i svojim uspisima inspirisati zajednike i okruženje, to je ono što pružuje napredne tehnologije. Pozivam sve medije i sve dok danas ovdje prisutne da daleko pustite glas i mnogim ljudima da kažete da je budućnost ovde u Nišu. Hvala.